bude, to će značiti samo novo previranje i neko nameštanje ponovo izbora, ne mogu to da verujem. No, vidjet ćemo. Trump jeste vrlo ozbiljan kandidat, ali tu je ozbiljan kandidat i mlađi Kennedy, koji ima jako puno simpatizera. Planiralo se da oni budu dvojac, Trump i Kennedy. Vidjet ćemo šta će biti. Može da se desi da u početku to bude i vojni udar i preuzimanje od strane vojske. Vidjet ćemo šta će se dogoditi. Mislim da na proleće kreće i raspad Amerike, koja će morati da se posloži u nešto drugačije postojanje. Ja sam i ranije rekla da Amerika već ima 12 centralnih banaka koje su praktično već formirane, samo nisu objavljene, što znači da će biti 12 velikih država i da će to sve ući u tu uniju koja bi trebala da se spoji sa unijom Južne Amerike i da to postane jedan celovitiji kontinent, a ne kontinent koji Severna Amerika izrabljuje u smislu Južne Amerike. Tako da će i tu da se napravi jedan novi balans i raspored. To sve neće da se dogodi za godinu dana, kao kad me pitaju pa kada će to početi. Pa sve ima svoje vreme kada će početi i neće ništa da se dogodi preko noći, ali ovo su procesi koji su zacrtani. Ja pričam zacrtane procese. Šta će se od svega toga dogoditi? Mislim da ne postoji niko u ovom trenutku na planeti koji može reći sa sigurnošću šta će se dogoditi. Ovo su samo varijante jedne i druge strane i onda se naravno prate te varijante i njihovo ostvarenje. Eto toliko. Reste Vidjet mi, ćemo ko će biti. pisali ste i o hapšenju članova duboke države i evo pitanje je li to sa duboka država sa čelom, na čelu sa Davidom Rockefellerom i hoće li, evo opet tri pitanja u jedno, hoće li Svetski ekonomski forum doživjeti krah i hoće li Nemačka se pridružiti BRICS-u? E, idemo redom. Tu također postoji više mogućnosti. I o tome sam govorila u videima da je Istočni savez ponudio članovima duboke države da se predaju. Oni koji se predaju će biti procesuirani, pa će im se uzeti neke olakšavajuće okolnosti. Koji se ne budu predali, oni će biti osuđeni na smrt. Šta će biti sa Rockefellerom, ne znamo, hoće li se predati ili neće, ali u svakom slučaju trijade, posebno trijade zelenog zmaja, su rekle da su spremne, i to sam rekla u jednom od videa, da poubijaju 10.000 članova duboke države u svojim kućama. To je krajnja mogućnost. Tako da ima više varijanata, kako su oni rekli, da se planeta oslobodi vekovnog zla. Što se tiče VEF-a, tu se takođe pominje mogućnost bombardovanja njihovih skloništa oko CERN-a, tu je u blizini sam CERN, ili da se članovi VEF-a predaju. Društva Istoka, ja sam ih pominjala puno puta u mojim videima, belog zmaja, zelenog zmaja, crvenog zmaja, porodice Dragon i ostale porodice Istoka, su vrlo moćne, imaju praktično svoju vojsku. Jedna od tih vojski, ne možemo reći vojska, ali najgori izvršioci su trijade. Mi svi dobro znamo kako trijade rade. One čekaju samo naloge. Tako da vidjet ćemo šta će se događati. Upravo, evo i ovo vam je jedan od razloga zašto se pokušava ceo svet uvesti u krizu i ratove, da bi izbegli svoja hapšenja, da bi izbegli svoje likvidacije i svoju odgovornost. Eto, nemam više tu šta da kažem. Nemačka, da li će se BRICS, da. pridružiti BRICS-u?
Jeste me to pitali? Da, Ne da, da, znam. da. Pridružit će se možda kada se smene ovi Hazari koji vladaju celom Evropskom unijom i Evropom, kada VEF bude sklonjen sa svetske pozornice, onda oni koji dođu na čelo Nemačke države će to verovatno uraditi, jer to bi bio jedini put za njihov ekonomski oporavak u budućnosti, jer oni nemaju sirovina. Oni bez ruskih sirovina nemaju šta da traže, ne mogu da opstanu. Prema tome, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati, što kažu, ništa nije do vijeka, pa neće ni ovo trajati do vijeka, pa ćemo vidjeti. Ja, ne mogu ja voditi nemačku politiku, ali za sada nema šanse. Kako i kada mislite da će se završiti ovi sukobi u Ukrajini? Što se mene tiče, ja negde od maja više ne prenosim rat u Ukrajini. On je za mene završen kada je počela ofanziva. Ja sam je znala i dok nije počela da će propasti i da od nje nema ništa. Tako da je rat u Ukrajini, što se mene lično tiče, završen. Kada će on stvarno biti završen? Tad kad nestane novca. Prosto i jednostavno. Amerika više nema novca da finansira rat u Ukrajini, a osim toga znaju da je taj rat sada potpuno izgubljen i da jednostavno nema više ni dotoka, ni municije, ni opreme, a nema ni pranja novca. Ukrajina je bila najveća praonica novca. I to sam više puta ponavljala, jer vlada Bajdena je slala novac Ukrajini, Zelenskom i njima, oni su uzimali svoj deo, a onda su ga slali firmi koja je trgovala virtuelnim novcem i koja je onda taj novac predavala ponovo toj vladi, ona je isplaćivala članove duboke države. Tako da je taj novac samo prošetao krug i ta firma za virtuelna ulaganja novca je skorijeg datuma je propala, tako da više nema. I to je potpuno zaustavljen dotok. I ja sam zato više puta govorila, nemojte se igrati virtuelnim novcem, to su sve praonice novca za ratove i vođenje ratova. To sam rekla još pre 2 godine, ali mislim jednostavno ljudi možda tada nisu mogli ni da me shvate o čemu govorim, niti, ne znam, možda nisu čak ni razmišljali, ali evo, sada govorim konkretno na što je to sve ličilo, pošto je propalo sve i zatvorena i ta firma za uplate, to znači da je nastao kompletan bankrot ukrajinskog finansiranja rata. Što se tiče Amerike, Kongres i nije odobrio dalje finansiranje